kineske vatrene pande. Tog jutra je na aerodromu bio poseban posetilac koji se naročito interesovao da iznajmi džimba da bi njime odleteo u Kinu. Kinu? Da, tražim džinovske pande. A džimbo je savršen avion, pravog oblika. Provodi se džimbom! Ideš u lov na pande u Kinu! Zvuči odlično, trebaće mi mnogo goriva do Kine, bolje da pozovem Filo Cisternu da me napuni. Također zahtevamo džimba i malu promenu u izgledu, šefe. Zašto? Kako želite da izgleda, profesor? Kao čineski panda, naravno. Zato sam ga i odabrao, savršen je za ulogu, mali debeo. Da maskirate džimba u pandu? O, da, ovo moram videti. Fuj, znao sam da postoji neka caka u ovom poslu. Osjećam se kao velika plišana igračka u ovome. Fuj, kakvo poniženje. Savršeno, šta sam vam rekao, šefe? Savršen za ulogu, pravi panda će misliti da mu je mama ili tata i bingo. Uhvatit ću tu retku zverku za zoološki vrt. Izgleda kao da ste već uhvatili retku zverku sudeći po džimbovom izgledu, profesore. Spremi se za poletanje, pando. Mislim, džimbo. Profesor se sada ukrcava sa specijalnom opremom za hvatanje. Zbogom, šefe. Ubrzo se vraćam sa veoma retkom zverkom da je ceo svet gleda. Leteći panda, kakva šala. O, Bože, kakav let. Baš sam umoran. Gde smo to? Ovo je omiljeno pandino boravište, Džimbo. Prvo da skuva malo njegove omiljene hrane, bambusove trske i pirinča. Miris ove sočne hrane će ga natrati da izađe iz svog skrovišta. Sada, Džimbo, čujem nešto, slušaj. Privukao ga je miris moga mamca. Dolazi ovamo. Spremi se, Džimbo. Imam ga! Uhvatio sam džinovskog pandu! Fantastično! Brzo, Džimbo, ukrcaj ovu kutiju! Ovaj panda mora da je veći nego što sam mislio. Brzo sada, ožuri pre nego što pobegne. Halo, London, molim dozvolu za sletanje. To si ti, pando? Mislim, Džimbo? Da li je taj šašavi profesor uhvatio sebi pandu? Pa šta god da je, pravi ogromnu buku. Nije prestalo da udara i da gura sve vreme leta. Sam sam iscrpljen. Mora da je to najveći panda ikad uhvaćen. Velik je kao ovaj kontejner. Jedva čekam da ga vidim. A, vrlo dobro. Imaš dozvolu za sletanje, Džimbo. Hajde, dođi. Sada, šefe, kad spustim poklopac, spremi se da vidiš veoma, veoma retku zverku. Zmaj! Kineski vatreni zmaj! To je došlo u kontejneru, a ne panda! Profesor reče da je uhvatio retku zverku, ali nisam mislio da je baš toliko retka, Džimbo. Vatreni panda, rekao bih tobi. Vatreni panda, tati je dobra, Džimbo. Ej, logično.